Rekonstrukcijom puta između Stare Pazove i Starih Banovaca predviđeno je 9 faza, kojima bi bio obuhvaćen deo puta od semafora u Pazovi do ulaska u Banovce. U drugoj fazi radova počela je izgradnja kružne raskrsnice na uglu ulica Vuka Karadžića i Podunavskog partizanskog odreda, što je naišlo na negodovanje pojedinih građana, odnosno stanovnika ulice Vuka Karadžića. Kao glavni problem građani navode bezbednost i postavljaju pitanje zašto je pozicija centralnog ostrva u kružnoj raskrsnici pomerena uzdužno ka centru mesta Stara Pazova za 10 metara. Na 1,80 m od moje kuće se pravi ovaj kružni tok. Tu će prolaze kamioni i šleperi od 30-40 tona. Možda zamislite na što će da bude kuće i ovako imamo problema. Neće moći da uđemo u dvorište bezbedno, to je na prvo mesto. Znači ako budem hteo da otvorim kapiju, moram auto da ostavim u kružnom toku. I da vam kažem, ovde mnogo deca ide u školu. Znači iz ovog naselja, ovde velikog, iz ovog ovde, mnogo ovde prolaze. Kako šta deca tu da prolaze, ja stvarno ne znam. Kružni tokovi su najbezbednije raskrsnice, zato što u kružnom toku mora brzina se smanji do 30 km na sat. Tako da što se tiče bezbednosti, sigurno je neko o svemu tome vodi računa. I čak ja sam dao predlog da izgradimo nekakve zaštitne ograde, da bi to još dodatno obezbedilo bezbednost, da ne može direktno neko iz dvorišta da izađe na taj deo puta. Građani su se zbog toga u par navrata žalili opštinskim organima, a sada su o tome obavestili inspekciju za drumski saobraćaj. Mi smo u jednom momentu bili odlučili da izađemo građanima u susret da malo ispomeramo tu raskrsnicu, međutim oni su sami izvestili Republičku inspekciju o ovom problemu i na kraju kraja sutra kako naloži Republička inspekcija za puteve, pošto je put regionalni Stari Banovci Ruma, mi ćemo tako uraditi. Opštinsko rukovodstvo naglašava da se svi radovi izvode u skladu sa projektnom dokumentacijom koja je overena od svih institucija opštinskih i državnih. Što se tiče projektne dokumentacije, ona je potpuno ispravna i sada kada bi ovaj I jedini razlog što lično ja ne želim da ulazimo u sukobe sa građanima i što želim da koliko je moguće građanima izađemo u susret. A inače dokumentacija je čista da za asistenciju policije može da se rade odmah po projektu. Jer to će reći sigurno i republički inspektor i mislim da i sami građani su napravili veliku grešku što ovo što digli na viši nivo sada. Kada će i nama vezati ruke kao opštinskim organima da uopšte utičemo možda čak i na izmenu projekta. Jer na kraju krajeva zadnju odluku donose republički organi. Što se tiče prilaza kućama, kako nam je objasnila načelnica odeljenja za investicije Branka Stojanović, oni su predviđeni projektom.